Svoj rad novosadskim učenicima predstavili su predstavnici policijske uprave, uprave za vanredne situacije i nevladine organizacije. Zajednički cilj je da se spreče nemili događaji u kojima stradaju mladi u našem gradu. Dobra stvar je da su i danas sa nama predstavnici policijske uprave koji će imati svoju prezentaciju, sektora za vanredne situacije i drugih nevladinih organizacija, udruženja i pojedinaca koji su angažovani po ovom pitanju i koji zajedno sa nama, sa gradom, čine jedan korpus u borbi da nam se više nikada ne dese stvari koje su nam se nažalost dešavale u Novom Sadu i koje su odnele ljudske živote. Udruženje građana Istina Tamarin zakon podnelo je Komisiji Skupštine grada inicijativu da se prva nedelja aprila obeležava kao nedelja bezbednosti mladih. Reč je o sećanju na žrtve tragedije u diskoteci Kontrast, kao i na žrtve drugih nemilih događaja koji su zadesili Novi Sad proteklih godina. Obraćam se medijima sa jednom impresijom koja mora da bude javna, a to je da je prvi put komisija bila jednoglasna u ovakvom jednom zahtevu koji je došao od udruženja Tamarin zakon, da se obeležava u Novom Sadu nedelja bezbednosti omladine. I takođe vrlo bitna činjenica jeste da je i Skupština grada tu inicijativu usvojila apsolutno jednoglasno sa glasovima svih prisutnih odbornika. Svoj rad u vezi sa bezbednošću mladih predstavili su i stručnjaci Centra za prevenciju devijantnog ponašanja kod mladih Target i Centra za promociju bezbednosti saobraćaja. Nakon prezentacije učenici su ukazivali na probleme i iznosili svoje sugestije.